Deda Miloje, Gradimir Stojković. Imam jednu tajnu. Podelit ću je sa vama. Nema veze što tajna prestaje da bude tajna ako je nekome kažem. Došao nam je u goste Deda Miloje iz unutrašnjosti, a ta unutrašnjost je tatino rodno selo. Doveo Deda Miloje baba Slavku iz unutrašnjosti i doneo poklone za mene i moju sestru Asiju. Ja sam dobio 5 kila krušaka i bele vunene čarape, a Asija 5 kila jabuka i šarene vunene čarape. Juče je došao, a danas je odlučio da ide u moju školu, da se vidi s mojim učiteljem. Moj tata mu je rekao da to ne bi bilo baš najpametnije, a Deda Miloje je objasnio. Hoću da vidim ko mi uči unuče. Otišao sam u školu kao i obično. Sve ostalo nije bilo kao obično. Prvo nam učitelj nije došao na vreme. Mi smo ušli kada je prvo zvono zavonilo, kao obično. Malo smo se jurcali, malo galamili, kao obično. Kad je zvonilo drugo zvono, otvorila su se vrata i na njima se pojavio moj Deda Miloje. Onda je ušao i učitelj i rekao: Deco, došao nam je u posetu jedan deda. To je deda koji je poželeo da vidi kako izgledaju beogradska škola, beogradski đaci i njihovi učitelji. A čiji je to deda? Pitala je Milica. Moj. Ustao sam, a Deda Miloje mi je prišao i poljubio me u kosu. Svi su se zakikotali, samo ja nisam. Bio me je blam. Zašto se smejete, deco? Začudi se Deda Miloje. Ja volim svog unuka. Zar vas vaše dede ne vole? I svi su se uozbiljili. Onda je Jeca kazala: Ja se nisam smejala. Ja nemam dedu. A Deda Miloje je na to kazao: A jeli, ako te ja poljubim, kao da sam ja tvoj deda? Jeca je pocrvenela i klimnula glavom. I deda je i nju poljubio u kosu. Onda se javio Peka. Ni ja nemam dedu. Pa su se javili Milica, Romke, Anja, Stefke i još mnogo njih. A deda je pogladio brk i nasmejao se. Hajte, unučići moji, u red, sad će deda sve da vas izljubi. Onda ih je sve izljubio, pa se pozdravio s našim učiteljem, a nama svima rekao: Bog vam pomogo, unučići moji. I otišao. A još posle Gaga je kazala učitelju: Ja sam slagala, ja imam dedu. Učitelj se nasmejao i svi smo se nasmejali. Posle smo imali časove, kao i uvek. A tajna? Predomislio sam se. Ne bih da vam kažem. A tajna prestaje da bude tajna, ako je nekome kažem.